Testi, darteri, što radite? Moram popričati o jednoj veoma lepoj, bitnoj i korisnoj stvari. Koja je to stvar? Kad sam počeo da se bavim ovim i da se zanimam, onda sam krenuo da googlam, da kopam, da jurim, da gledam, da saznajem, da tamo, da vamo. I tu sam ja montirao razno razne lampe, sijalice, žarulje, vamo, nam, levo, odavde, pa kamera odavde, pa evo par slikica da vidite. To je sve bilo u početcima, dok sam još u dnevnom boravku igrao i imao svoju, kao svoju stazu za pikado, dok nisam se uselio u ovaj objekat velike magnitude. Šalim se, dok nisam došao do ovog svog carstva. I kako sam krenuo to da opremam, tad sam otprilike počeo da štedim. Mislim, ne da štedim. Tad sam iskukao od žene da kupimo prsten. Tad sam iskukao. A šta? Pa nije me sramota. Pa mislim, šta sad? Iskukao sam i ona mi je dozvolila. I da se vratimo na temu. Kupio sam ovo čudeslo, što bi rekao jedan moj prijatelj. Targetova korona, koja svetli kao duša, koja svetli kao sunce. Ali pošto sam sređivo sobu, jel te? Onda sam kupio i drugu koronu. E sad, pošto sam u tom trenutku bio kratak sa fondovima, jel te, i sve to bilo nategnuto, kao gaće, samo što ne puknu, kupio sam drugu vrstu korone. Evo sad možete da vidite obe. Ova ovde je od plastike i ovde, na svojim krakovima, ostavit ću je upaljenu, možda ne bi trebalo to da radim,
na svojim krakovima ovdje. Ona ima magnete koji bukvalno lepo nasednu na obruč od Picado table, zaheftaju se tu, preporučujem da se ima i ovaj prsten, držat će ono. Ali postoji šansa da će možda pod naponom, pod težinom, jer ipak ovo ima neku težinu, nije previše teško, ali ima težinicu svoju, postoji opcija da će neki od tih magneta da oslabe i da se odlepe. Ima jedan moj drugar, kupio je isto, pozdrav za Šonsija. I njemu se, nažalost, to desilo, naravno, sve se to rješava super lepkom, jel te, zalepiš magnet, prc mi lojka i idemo dalje. Ali toplo preporučujem ovakav neki zaštitni prsten koji će ipak malo dodati na nekoj dodatnoj stabilnosti i fiksiranju toga da ne drži sav svoj teret taj prsten, već da postoji nešto što će ga još dodatno nositi. Bukvalno obasjavam celu tablu savršeno, bez ikakvih problema, bez ikakvih senki. Bukvalno kao da progledate. Naravno, kad dođete na neko drugo mesto, drugi lokal ili ti kod nekoga ortaka kući, a on ovo nema, nego ima neku običnu lampu ili nešto, bit će vam jako neobično, jer zašto, ono, navikli ste da bude crystal clear. No, međutim, kod tog drugara nije baš crystal clear, on možda ima sijalicu na sred sobe i tablu na zidu, ali opet, adaptirajte se na to. Ne kažem ja da je to loše, svako u skladu sa svojim mogućnostima. Jeste da košta, ovo je relativno prijemčivo. A ova koronica, ova metalna, je relativno skuplja od nje. Otprilike, ovo su neke cene. Znam, jasno mi je, darteri, nemamo mi svi iste finansijske moći, nisam ni ja, wow, da se razumemo. Ali jednostavno sam lud za ovim i otkinuo sam si od svega da bih imao to. Šta da radim, takav sam. Budala, bio i ostaću. Nema veze. Toplo preporučujem. Ili ovu, ili onu drugu koju ste vidjeli, plastičnu. Znači, ni jedno i ništa ne fali. I jedna i druga su dobre. S tim da, mislim, jedna i druga se relativno lako montiraju. Tu nema nikakvih problema, tu nema nikakvih zamjerki. S tim što ova ima ovdje, znači, šrafove. Na imbus ključ idu. Ništa komplikovano, ništa strašno. Jednu stvar moram da napomenem, ovi fikseri nazad, Rotalock sistem, na ovom novim kracima, na jednom šrafu mi se zgvinto šraf i nije vatalo. Znači, verovatno od korištenja, od rotiranja, pošto dosta često rotiram table, možda iz tog razloga se zgvintao, ali ja sam uzeo sa Rotalock sistema sa WinMount tabli i ušrafio te. Dok kod one druge, vidjeli ste, ide na magnet, što je još lakše i jednostavnije za montažu, to jest demontažu prilikom rotacije table. Stvarno, moram pohvaliti Target. Bukvalno napravili su brutalnu stvar, ekstra kvalitetnu, ekstra izdržljivu. Postoji još nekoliko proizvođača koji prave te prstenove, nisam imao iskustva sa njima. Ako neko od vas dartera ima neki drugi prsten, zamolio bih za komentar i iskustvo. Čisto, eto, da podelite i sa nekim drugim, pa da možda može da se odluči za neki drugi prsten nekog drugog brenda. Ne kažem da su loši, jednostavno nisam imao s njima iskustvo i ne mogu reći nešto o tome. Za ove dve vrste prstenova mogu da kažem samo reći hvale i mogu da kažem da se fucking isplati dati tolike pare, toliku kintu za nešto tako, jer ne kupujete svaki dan, trajaće vam. Ovo je, mislim, možda čak treća godina ovom prstenu, da kucnem u drvo, da ne čuje zlo. LED traka i dalje svetli savršeno, nije oslabila ni, kako se to kaže, ni lumena. I jedna i druga, naravno onu malo manje koristim, ovu mnogo više, pošto dosta često sad na ovoj stazi bacam, mislim, ovo je kao staza broj 1. Moja topla preporuka svakom darteru koji želi da je kupi, da uloži, da investira, ako ima uslova, para, nek se ušteka, nek se uzajmi, nek opljačka ženu, nek opljačka ćaleta, šalim se, nemojte da pljačkate nikog. Ali iskukajte, i ja sam iskukao i... Naravno, darteri,
Nemojmo zaboraviti, mnogi od nas su kreativni, domišljati, dovitljivi, nisu savitljivi, i nekoliko fantastičnih ideja i fantastičnih rješenja od prijatelja, poznanika koji su mi slali kako su se dosjetili i kako su veoma maštovito od razno raznih predmeta napravili svoj prsten, da možete da vidite i kreativnost nas samih dartera, šta smo mi sve u stanju da uradimo da bi dolijali toj situaciji, toj, nažalost, financijskoj prepreci. Ispoštujete i dimenzije neke ovog originalnog, evo ostavit ću i slike koje možete da vidite i da bi znali tačno odstojanje od zida, tačan prečnik, dijametar ovog prstena, da biste što sebi više olakšali izradu ovog prstena. Od vas se odluči na ovako nešto, pošaljite sliku na Instagram, na Facebook, baš bi me oduševilo da vidim neka od vaših rješenja, darteri, jer svako je svoj majstor, svako svoju sreću. Samo to sam teo da podelim sa vama, darteri moji, jer verujem da će vam koristiti veoma, veoma korisna, dobra i praktična stvar, a do duše pomoći će vam i u igri, neće biti nekih čudnih senki, nekih čudnih odbljesaka na žici, u ćošku kod triple, na duploj, da li je, nije, veoma jasno se vidi svaka strela kada padne, tačno sa vašeg mesta bacanja, bukvalno, mislim da, ne znam da li sam imao možda jednom ili dva put nedoumicu šta sam pogodio, znači svaki put je kristalno čisto, gdje je ta strela pala, od koja je trenutna situacija, da li je tripla, da li je singla, da li je dupla, veoma, veoma, veoma dobra stvar. Toplo preporučujem svim darterima, ponavljam, uštedite, uštekajte, izgrebite se, iskukajte, uzmite ovako nešto, znate gde, imate linkove od prodavnica, dole, ispod, u opisu. Verujem da su naši drugari iz Game Centra i iz Darts Pointa opremljeni s ovim stvarima i verujem da mogu da vam pomognu sa konkretno lepom, dobrom ponudom, pa ko voli, nek izvoli. Toliko, dragi moji darteri, i šta, samo žanjite.